Stravičan požar u ratarima u domaćinstvu porodice Ristić dogodio se 10. maja. Buknuo je u ovoj garaži i nakon manje od jednog minuta bilo je jasno da se neće tako lako ugasiti. Šta da kažem? Nek su svi na broju, bit će to dobro. Evo već koja noć kako ne spavam, pravim kako ćemo dalje. Naravno ćemo isto kao i do sad što smo radili. Raditi mora se ovo završiti. Radenko Ristić 20 godina je radio i ulagao novac u autocentar u kom su on i sin radili limariju na automobilima i prodavali autolakove. Za jedno popodne ostali su bez radionice, prodavnice i dela kuće. Majka mi je javila da gori u garaži. Odmah sam naravno skočio i krenuo kući, zato što znam da mi je sin trebao da farba neku džetu. U strahu da je unutra da će da izgori. Pre možda 25 dana imali smo nesreću u porodici. Dečko 23 godine od šuraka mi je poginuo tu u industrijskoj zoni. I prvo što mi je palo na pamet, to je da, pošto mi se i on je javljao na telefon, da će da me zatekne najveća katastrofa. Ali na sreću, evo, nije. Njegov sin Nikola bio je u komori za farbanje kada je požar buknuo na automobilu koji je bio na dizalici. U momentu kada se to dešava, ja sam ovdje da bi neki auto za farbanje i samom pukom srećom sam izašao. Nešto mi je trebalo, više se ne sećam i vidio da se dešava to što se dešava. Da sam ostao da još koji minut, verovatno nikad ne vidim. Došao sam kući tu, vidio njega na dvorištu, već mi je bilo pola lakše, ubrzo, gori sve. Nema gašenja, usko su stigli vatrogasci kojima bih se putem zahvalio za ovo što su spasili bar kuću i što su spasili stričevu kuću i sve ugasili koliko su mogli, a izginuli su ljudi. Kako tvrde Ristići, plamen se proširio za 20 sekundi, a 9 vatrogasnih ekipa vatru je gasilo više od 2 sata. Užasno, još veću nesreću nam je napravio vetar koji direktno nanosio na kuću. Kuća je uhvatila možda za nekih nepunih minut. Ništa nije moglo da se uradi. Nije moglo više da se uđe, da se gasi, da se, bilo šta da se radi nije moglo. To su slike strašne. Čule su se velike eksplozije zbog farbe koja je bila ovdje. Kako zbog rezervoara na automobilu, zbog farbe, zbog svega. Ima dosta eksplozivnih tu materijala. Koliko je automobila bilo u garaži u tom trenutku? 3 automobila. Svi su izgorali? Svi. Totalna šteta. Radenko i njegova porodica nakon ove tragedije ostali su bez jedinog izvora prihoda. 20 godina se to gradilo, punilo, nabavljao alat, svašta nešto, ali opet ostaje Nikola koji će da stavićemo da radimo, šta ćemo, moramo. Mnogo ljudi je se javilo, došlo da pomogne, ponudili pomoć, tako da izaći će se nekako iz ovoga. Snage ima više nego ikad. Javilo se dosta ljudi, čak smo se iznenadili koliko se javilo da pomogne. Prvo za čišćenje je došlo mnogo, mnogo drugova, familije, prijatelje, rodbine. Ekspresno smo to sve počistili. Sad dalje vidjet ćemo šta ćemo. Ima snage u nama definitivno. Zbog svih tih ljudi koji su javili, naša obaveza je samo da napravimo boljom nego što je bilo. Ljudi su već jučer popravili krov na kući. Bitno je da imamo da prespavamo i to. Sad za ovo ćemo lako. Ristići se neće predati tako lako. Gubitak jeste velik kao i šok koji su pretrpeli, ali kako kažu, uvek su se borili i radili, a tako će biti i u buduće.